Oko 300.000 ljudi koji prošle godine zbog pandemije nisu mogli da otputuju na uplaćeno letovanje dobilo je ili će dobiti zamenske vaučere. Međutim, postoji slučajevi da se od putnika koji su rezervisali hotele traži i doplata. Zbog čega hoteli u Grčkoj traže doplatu i na koji način građani mogu da preprodaju vaučere ukoliko odustanu od putovanja, to pitamo Valentinu Lipovec, sekretarku Udruženja turističkih agencija Srbije. A kakva je trenutno situacija u Grčkoj, reći će nam Kosta Ziskus, turizmolog i vlasnik hotela u Paraliji. On nam se iz Paralije javlja. Dobro jutro, evo uđite i vi, Valentina. Dobro jutro. Vama u Paraliji, dobro jutro vama u studiju. Mi smo odlično i konačno smo počeli da dobijamo dobre vesti kada govorimo o letovanju, o putovanjima u Grčku. Imali smo i taj sporazum o roamingu, manje će nas koštati priča. A da vidimo sada i kakvi su uslovi, šta kaže praksa, zato smo vas i pozvali. Koliko trenutno ima turista iz Srbije kod vas? U ovom momentu nema, nažalost, mnogo turiste, ali je još početak sezone i naravno i mere koje su na granici i to, sve to usporavlja nekako dolazak srpskih turista kod nas u Paraliji. Dobro. Ali naravno se nadamo da će to sve da se promeni, neće ostati tako. Da, pa sezona je tek krenula, ali svi s nestrpljenjem očekujemo da vidimo konačno i pravu sezonu u punom jeku. I hoće li je biti? Kakve su trenutno mere na snazi i šta oni koji dolaze sada u Grčku mogu da očekuju? Da li su obavezi da nose maske? Kakva je situacija na plaži? Šta je sa hotelom? Situacija u ovom momentu što se tiče ovde kod nas, na plaži je sasvim sve normalno, ne mora da se nosi ni maska, ništa. Kažu da mora da se nosi dok setaš po ulicama, ali tako kažu, ali kad sediš u nekom kafiću ili u nekom restoranu, naravno skidaš masku bez ikakve probleme, sediš, jedeš ili popiješ kafu bez ikakve probleme. Znate da su ovde kod nas ljudi dobili zamenske vaučere, pošto zapravo oni koji nisu mogli da putuju, a niko nije mogao da putuje prošle godine, mogu da iskoriste zamenske vaučere, ali priča se i da poneki hoteli traže da se doplati za neke aranžmane. Da li sad to zavisi od toga u kom periodu koristiš to zamensko putovanje? Kako to funkcioniše? Šta pokazuje praksa? Jeste li vi imali takve slučajeve? Da li kod vas dolaze sa zamenskim putovanjima ili tek treba da dođu? Takve slučajeve mi ovde kod nas nemamo. Još nisam čuo da neko traži da se poveća cene. Naravno, to je i vezano i sa koji terminom i koji datum je to i naravno i od hotela. A sad, kod nas nema takvih slučajeva. Niko ne traži doplate. Dobro. A kažite mi, kako ste vi zadovoljni početkom turističke sezone? Jeste li optimisti? Da li sve ono o čemu se pričalo, da li negde vidite i da će se to zaista i realizovati? Kakva je epidemiološka situacija pre svega i da li vas plaši da će se u jednom trenutku potpuno sve preokrenuti, ne daj Bože, i da ćemo prosto ponovo ostati bez sezone, pre svega vi u Grčkoj? Malo slabije vas čujem, pa nisam baš potpuno čuo sve što ste rekli. Kako je trenutna epidemiološka situacija? Kako je trenutna epidemiološka situacija i da li postoji bojazan da se ipak, ne daj Bože, nešto može preokrenuti i da ponovo propadne turistička sezona? Plašite li se toga? Da vam kažem, momentalno situacija što se tiče COVID-a, ja mogu vam reći slobodno da za sada nismo toliko puno zadovoljni sa onim koji se vakcinišu. Dnevno kod nas se sada vakcinišu otprilike oko 100.000, 105.000 ljudi, ali naravno to treba da bude i druga doza vakcine, tako da osporavljam dosta stvari.
Trebalo bi da se počne ranije, ali koliko sam čuo i malo pre kad ste pričali, i kod vas nije najbolja situacija što se tiče mladi ljudi. Za odrasle ljudi nemamo nikakve probleme. I naravno, šta će biti kasnije, to niko ne zna. I nažalost, za turizam neizvesnost je mnogo bitna stvar i mnogo koči celokupnu situaciju i koči naravno i turizam. Da, dakle, to je ono što ne možemo. Ne možemo unapred ništa da znamo i to je ta neizvesnost koja muči i ovde turističke radnike, dakle i širom sveta i Evrope. Kostas, jeste. Da, imate li neki savet za turiste koji se spremaju da dođu u Paraliju, u Grčku? Znamo koliko ih ima iz Srbije svake sezone u Grčkoj. Šta biste poručili? Savet imam, ali ne znam da li će svi da se složu sa time što ću ja sada reći. Jedan jedini spas u ovom momentu svima je vakcina. Ako čovek ima dve vakcine, onda može da dođe bez ikakve troškove, viška troškove, da prođe granicu bez ikakve probleme, kao što je bilo pre dve godine, ili tri, ili četiri. U ovom momentu vidim da je, što se turizma tiče, spas je vakcina. Znači, bilo ko je vakcinisan, može u bilo koji doba da krene i da dođe bez ikakve probleme. Sad, sve ostalo može biti neizvesno do kraja. Može da se zatvori granica, može da se ne zatvori granica, mada ja lično mislim da neće da se zatvori granica, zato što do sada, bar kod nas i kod vas koliko znam, dobro ide i vakcinacija i sve ostalo, a više ni države ne mogu da trpe ili da dodaju da pomoći svima i hoće jednostavno da se vratimo u život koji smo imali pre korone. Za mene u ovom momentu to je spas. E sad ima i ljudi naravno koji se ne slažu sa time, koji ne veruju da postoji korona ili neće jednostavno da se vakcinišu. I to je to. Vi niste jedan od tih. Kažite mi, evo, kada već govorimo o koroni, šta se dešava konkretno u vašem hotelu? Vi imate i turističku agenciju. Ukoliko dođe gost, ispostavi se da ima koronu. Da li su troškovi, ko snosi troškove lečenja? Je li to od hotela do hotela zavisi ili postoji pravilo? Kod nas ovde, ako dođe do toga da neki gost dobije koronu ili pojavi se tu neke znake od korone, kod nas postoji ovde hoteli koji su spremni da primaju, jedan hotel u Staroj Paraliji koji je spreman da primi takve slučajeve. Ako dođe do toga, i te troškove koliko znam, kao i prošle godine, snosi država. Ne snosi putnik. Tako da, baš što se toga tiče, mislim da je nekako bezbedno. Nadam se da će takvih biti što manje. Želim vam uspešnu sezonu i evo, obećavam da vas neću zvati pre nego što se sezona ne bude u punom jeku. Nadam se što pre i da se čujemo tamo negde u julu, da vidimo kako funkcioniše hvala vam puno i hoteli. Za vašu želju i nadam se da će želja vaša da se ostvara i da će biti jedna dobra sezona. I nećemo mi imati nikakve probleme, nećete ni vi imati probleme, a čujemo se u bilo koji moment vam treba da se čujemo. Koji smatrate, naravno, da treba da se čujemo. Hvala, Kostas. Hvala vam puno. Hvala, srećno. Hvala vam puno, prijatno. Nastavljamo priču o putovanjima, o uslovima, o tome šta se dešava u turističkim agencijama. Valentina, čuli ste, jeste saznali nešto novo ili... Ne, to je to što već svi znamo i što je važeća informacija. Jedna opšta neizvesnost, ali mi se nadamo najboljem, zaista. Jedino što bi možda moglo da ugrozi sezonu, to je to takozvano importno zaražavanje, to je putnici koji se vraćaju u zemlju, ako se poveća taj stepen zaraženih, pozitivnih, to bi možda moglo neke mere da pooštri.
u svemu ostalom. Ali ako odemo tamo, mislite, da, pa mi, ako odeš... Možemo se i tamo zaraziti. Možemo se i tamo zaraziti, jasno, nisu svi vakcinisani. Ja, meni sad na pameti su bili oni koji su vakcinisani, opet to je malo verovatno. Hajde da razjasnimo prvo ovu priču oko tih vaučera. Čitali smo u novinama da se nije to baš tako, dođeš u agenciju, tražiš zamensko putovanje i košta te koliko te koštalo, koliko si već platio, nego neki traže hoteli da se doplati neka svota novca. Zašto se to dešava? Da li se dešava? To se dešava ne u velikoj meri, zaista, na sreću, u manjoj meri, ali to odjekne jer su ljudi budu nezadovoljni. Problem je u sledećem. Kada su u pitanju apartmani u vilama, onda tih problema nema. Barem ne članice našeg udruženja nismo imali, pošto se često čujemo sa njima, znači takvih prijava nismo imali. Problem su hoteli. U hotelima postoji određena amortizacija. Treba da se obnavlja, da se... Onda postoje sitnice, naizgled sitnice, a to je, evo primjera, recimo deca koje su prošle godine bila u kategoriji da ne plaćaju smeštaj, su umeđu vremenu odrasla. Može da dođe do toga da putnik koji je prošle godine imao ugovoreno putovanje, sredio sve za godišnji odmor, ove godine ne može da ga dobije. Konkretno zdravstveni radnici, recimo, koji rade po smenama i sada su pod pritiskom, oni imaju taj problem. Tako da kada se ponudi zamensko putovanje u hotelu, onda to može da povuče i povećanje smene ili kategorizaciju. Nije sve u zamenskom putovanju. Ima gomila, evo, ovo kad ste pomenuli decu. Šta u tim slučajima? Ajmo redom. U tim slučajevima mora da dođe do određene doplate, s tim što onda to ostaje na agenciji i agencije zaista daju sve od sebe da u tim pregovorima sa hotelima dođu do najmanjeg mogućeg povećanja, jer sama činjenica da morate da doplatite nešto što ste platili već iritira i u startu čini ljude nervoznim. Dakle, doplaćujemo ako je dete starije? Ako je dete starije, ako... Kad još? Ako nema smeštaja, recimo, ako je hotel iz bilo kog razloga... Pun u junu. Pun ili se nešto desilo, ne znam, renoviranje, pa vas prebacuju u drugi hotel koji je u višoj kategorizaciji, onda se normalno podrazumeva. Ali mislim da je glavni problem to da ako ste uplatili u predsezoni, a sada dobijate termin za sezonu zbog nemogućnosti godišnjeg odmora, bolesti, čega god smo naveli, onda, naravno, nije ista cena u punoj sezoni i u predsezoni. Dobro, ali ovo sad što ste naveli, meni deluju kao neki realni razlozi da se naplati više ako ideš u hotel. S druge strane, opet, nerealni su svi uslovi. Je ova cela situacija, pa što sam ja kriv, što nisam mogao da otputujem kad je trebalo. Apsolutno. Pa ću sada da, ali ne znamo koga da okrivimo. Korona nam platiti neće. Korona neće. Novac koji su putnici uplatili prošle godine je kod inopartnera, kod hotelijera. Tako da, u principu, agencija je sada u vrlo nezgodnoj poziciji. Mora da objasni putniku zašto nešto treba da doplati, što je platio. Agencija mora da objasni putniku svašto, na primjer, zašto više ne postoji. To se dešava veliki broj... Šta je u tim slučaju? Ne veliki. Određen broj agencije je zatvoren zato što prosto ljudi nisu mogli da podnesu te troškove. Troškovi idu na mesečnom nivou, porezi se gomilaju, a prometa apsolutno nema. Onda imamo problem sa osiguravajućim kućama, veliki broj agencija. Evo vam podatak koji smo mi tražili od APR-a, znači zvaničan podatak. Do januara 2021. znači u 2019. je zatvoreno 200 agencija, ostalo je 400. Neke, veliki broj organizatora je promenio svoj status, pa je prešao iz organizatora putovanja u posrednika putovanja, čisto da bi smanjili troškove, jer to ne može da se podnese. Vi ste novac uplatili hotelijerima, prihod nemate, apsolutno nikakvog posla nema. To je jako teško izdržati. A kažite mi, šta se dešava u toj situaciji kada smo uplatili putovanje preko agencije koje više ne radi? Evo, procedura je sledeća, vrlo je prosta. Na sajtu Ministarstva turizma
putnik treba da kontaktira preko e-mail adrese, obavezno pisanim putem, a potom da nazove, naravno, turističku inspekciju koja je zadužena upravo za ovu vrstu problema. Jer u tom slučaju može da dođe do toga da druga agencija preuzme da se odrade ti aranžmani, ali uz dogovor, naravno, i uz turističke inspekcije i svega. To je cela procedura kako će se to odraditi. Treba li što da se doplati? Ne, u tom slučaju se ne doplaćuje, ali je sam problem da morate da se obratite inspekciji i da ne znate da li ćete letovati ili dobiti svoj novac nazad, to je već dovoljno pritisak. Hoće da vam ga da? Pa mi pretpostavljamo, svi aranžmani sklopljeni u 2019. su osigurani. Znači, putnici su u tom smislu potpuno pokriveni. Svako osiguranje je osigurano. Putovanje je osigurano. Da, pre nego što krenemo na to osiguranje, da li možemo da prodamo svoj vaučer koji nismo iskoristili? Može, to postoji. Se radi to i koliko često? Ne radi se često jer se svi trude da iskoriste svoje letovanje, ali to se može uraditi na sledeći način. Znači, u dogovoru sa agencijom, onaj koji je uplatio putovanje ide sa onim na koga će preneti putovanje i agencija onda pravi novi ugovor sa novim putnikom, a u istom terminu, u istom hotelu. Tako da to može da se prosto u redu uraditi, nije nikakav problem. Nije loše i to imati kao opciju za nedaj Bože. Kada govorimo o tim osiguranjima, čuli smo da ako se razbolite u Grčkoj, troškove snosi država. Koliko košta, pominje se cifra od 5.000 do 10.000 dinara, ali tako? Za taj COVID neki paket, jel to postoji? Pa to postoji i to je preporučljivo da se uradi s tim što, ne znam kako bih vam rekla, osiguranje je uvek pametno uplatiti. Ja preporučujem i osiguranje u slučaju otkaza putovanja. Znači, vi niste ničim krivi, niste odložili, jer je postojao veliki broj ljudi koji su imali problem, recimo, sa aviokartama, sa putovanjima također, što turističkim, što običnim, a da nisu imali to osiguranje od otkaza putovanja, pa se ispostavilo da su platili kartu i nisu nigde otišli. I niko im taj novac neće vratiti. Tako da preporučujem svakako osiguranje. Najlakše je putnicima da to urade preko agencije dok sklapaju aranžman. Mogu i sami da urade, ničim nisu u obavezi da prate preporuku agencije. Znači, putno osiguranje svakako potrebno. Da, evo, kaže, COVID osiguranje za celu porodicu može da košta od 5.000 do 10.000 dinara u zavisnosti od paketa. Koji još paketi postoje? I koliko, jesmo se malo osvestili kada govorimo o tim putnim osiguranjima? Pa jesmo, u smislu da su ljudi sada tek postali svesni da je to važno. Jer vi ste ranije imali na 1000 turista koji odu, nikome se ništa ne desi i imate osjećaj da ste bacili novac. A kad se desi jednom... Ali kada se desi, to je zaista veliki problem, troškovi su veliki, tako da treba se osigurati. Kakva je situacija sa putovanjima u Srbiji ove godine? Svi očekuju sjajnu sezonu, već i za 1. maj smo videli da su hoteli bili puni, da su izletišta, banje, planine, da su bili puni. Šta nas očekuje tokom leta? Da li su dobre prognoze? Ili će većina ljudi se ipak odlučiti da ode negde van? Svakako će mora odneti pobedu, ali ono što je... Prošla godina je bila sezona koja je bila... Vi ste bili uslovljeni da ostanete u Srbiji i da putujete. Sve je bilo zatvoreno. I zato je promet bio zaista i poseta ogromna. Da, zato si pitam, sad je otvoreno. Međutim, pojavila se jedna... Došlo je do pojave da se preplaćuju apartmani, da je ono što nije po kategorizaciji zadovoljavajuće, da su ljudi stavljali cene koje su potpuno nerealne i jako visoke. Bilo je dosta žalbi na tu temu. Smatramo da će ove godine, pošto će se malo smanjiti broj turista, očekujemo da će se smanjiti posete po Srbiji za nekih 30%, što je svejedno dobra cifra i dobra poseta, ali da će se situacija sa ponudom iznivelisati, jer je već mnogo ljudi podnelo zahteve za seoska gazdinstva, registrovalo se
ispratilo u potpunosti kategorizaciju koja zadovoljava sve ono što je propisano tom kategorijom objekta. Tako da će ponuda, smatramo, biti mnogo bolja, a da oni koji su prošle godine zaradili na brzinu, da ove godine neće moći jer je manje poseta, a bolja ponuda. Tako da će ljudi pažljivije... Tačno, pažljivije će se birati smeštaj. Dobro. Koje je pitanje muči vas najviše, ljude iz turizma koji su najviše pogođeni? Hoćete li opstati? Da li se to pitate i dalje? Pa pitamo se i dalje i zaista se borimo najbolje što možemo. Komuniciramo na dnevnom nivou praktično i sa Privrednom komorom i obraćamo se ministarstvu. Komuniciramo među sobom, razmenjujemo savete. Veliki problem agencijama je polisa osiguranja. Mi imamo recimo već par agencija kojima su osiguravajuće kuće koje su radile sa tim agencijama bez ikakvih problema i dobro odbile ove godine da daju polise. I to je zaista veliki problem jer ljudi koji hoće da rade, koji imaju stalne klijente, jer putnik kad se veže za jednu agenciju, on stalno putuje sa njom. Jako se retko menja agencija. Tako da je to nešto na čemu mi radimo i evo očekujemo ubrzano poziv Ministarstva turizma za sastanak na kome će se rešiti taj problem sa polisama i osiguravajućim kućama. Dobro. Mnogo vam hvala na odvojenom vremenu. Pričat ćemo još, sezona je tek krenula. Sezona, valjda tako možemo da... Biće. Nadamo se da ćemo stvarno tako i moći da... Hvala vama na pozivu. Hvala.